Dobro jutro. Danas Evropski parlament razmatra rezoluciju o odnosima Srbije i Kosova u kojoj se traže kaznene mere protiv rukovodstva Srbije i prekid politike popuštanja prema Srbiji. Deluje da je ovo jedan od najoštrijih tekstova koji su se poslednjih godina našli pred Evropskim parlamentom. Da li iza stavova evroposlanika stoje i članica Evropske unije i njene institucije i da li ova rezolucija može da se razume i kao definitivan otklon od predsjednika Vučića? Ovo su neka od pitanja za Violu von Kramon, poslanicu Evropskog parlamenta i izvestiteljku za Kosovo, koja je u ovom trenutku u Strasburu i govori za N1. Gospođo von Kramon, dobro jutro i hvala što govorite za N1. Hvala puno, dobro jutro iz Strasbura u Evropskom parlamentu. Da počnemo od nacrta rezolucije. Mi smo imali uvid u nacrt, verujem da će on biti delimično izmenjen. Međutim, dugo godina pratim delovanje Evropskog parlamenta, ne pamtim ovako oštar rečnik u nekoj rezoluciji koja se odnosila na našu zemlju. Kako to da razumemo? Da li treba da razumemo kao potpuni gubitak strpljenja Evropskog parlamenta u odnosu na srpsko rukovodstvo? Mislim da bi svi trebalo da se prisete ono što se desilo 24. septembra na severu Kosova i naravno mnogi ovde u Evropskom parlamentu, ali i u našim državama članicama su bili izuzetno zabrinuti zbog onog što se desilo, kakav je to bio napad, kakva je to paravojna grupa, otkud to teško naoružanje i tako dalje, koliko je srpsko rukovodstvo i srpska vlast bila umešena, koliko su bliske te organizovane kriminalne grupe nekim ljudima u Srbiji i tako dalje. Zbog toga, naravno, svi ovde su zainteresovani da dobiju još informacija. I to je, rekla bih, u srži ove rezolucije. Radi se o tome da moramo da imamo saradnju sa strane Srbije kako bi nam pružile sve činjenice i sve podatke sa terena. Moramo da imamo dobru istragu, da vidimo šta se zaista dešavalo i kako je to moglo da se desi, dakle, ta destabilizacija severa Kosova. Da. Nama su najzanimljivije restriktivne mere koje se predlažu, to nije prvi put da čujemo, protiv rukovodstva. Na šta se tačno misli kada kažete restriktivne mere? Pre svega mislim da je dobro što pravite tu razliku. Mi ne želimo da kažnjavamo građane, ne želimo da kažnjavamo obične građane u Srbiji. I to je izričito protiv rukovodstva, a to znači u slučaju da nema, da ne bude saradnje, da istraga ne bude transparentna i da oni za koje mislimo treba da budu izvedeni pod odgovornost, ako oni ne budu procesuirani, onda će biti uvedene restriktivne mere. To mogu, recimo, da budu sastanci sa visokim funkcionerima, sa šefovima država, ali to znači isto tako da mogu da budu ukinuta sredstva za infrastrukturu koja je sada krenula da se gradi po Srbiji. Ili, na primer, to može da ima efekat na pregovore u vezi sa pristupanjem Evropskoj uniji. Dakle, mogu to da budu različiti nivoi tih restriktivnih mera. Da, samo da pojasnimo. Sećam se različitih nivoa restriktivnih mera, odnosno sankcija koje su bile uvođene sukcesivno prema Rusiji. I u odnosu na to, da li, dakle, zamrzavanje računa i tako dalje, ali da li ovde razgovaramo o merama koje bi se odnosile, recimo, na zamrzavanje porodičnih i ličnih računa ljudi iz rukovodstva Srbije?
Ne, to su dva različita načina. Pre svega ono što su Sjedinjene Države preduzele prema ljudima na severu Kosova, naime prema nekim pojedincima koji su vodili te paravojne napade, dakle, njima su zamrznuti računi, nekretnine su blokirane i druga imovina. To je nešto što je uradila Velika Britanija i mislimo da bi to trebalo isto tako da uradi Evropska unija. Lične sankcije protiv onih koji su direktno umešani trebalo bi da budu odmah uvedene. Druga stvar su restriktivne mere i tu nismo pominjali lične sankcije, već mere. Mere nisu u režimu sankcija, ali njih bi predložila komisija i bile bi vezane, odnosno bile bi slične kao neke mere koje su uvedene protiv Kosova pre nekoliko nedelja. Znači, nema više političkih sastanaka, ukidanje sredstava iz IPA fondova itd. Da, u pojašnjenju u nedavnom intervju za list Nova ste rekli da je reč, ovo što ste i danas rekli, reč o merama protiv rukovodstva. I onda ste rekli koje treba da zapravo naprave štetu režimu, a ne građanima. Sad kad govorimo o šteti koju treba da se šteti koje treba da se napravi režimu, na koju vrstu štete vi mislite? Šta bi režimu moglo da bude štetno imajući u vidu, na primjer, da režim računa vrlo mnogo na Kinu i Rusiju? Šta je šteta ako se ne budete sastajali sa predsjednikom Vučićem? Ja mislim da predsjednik Vučić u velikoj meri zavisi od novca koji stiže iz Evropske unije. Njegov politički legitimitet nisu samo Kina i Rusija, definitivno je to i mogućnost da se Srbija bliže integriše sa Evropskom unijom, ne samo ekonomski, već i politički. Ako, na primjer, bude restriktivnih mera, znači bez političkih poseta, ne bi ga niko pozivao u Brisel i tako dalje, to bi sigurno imalo efekat, odnosno posljedice na njegovu reputaciju, da tako kažem. Što se tiče verovatnoće, recimo, odnosno idemo ka izborima, naravno, možda to ukidanje sredstava koje spada u restriktivne mere, to bi smanjilo njegov manevarski prostor da vodi određene projekte, a to bi opet moglo da umanji njegovu moć u zemlju, odnosno njegov ugled na domaćem planu. A to su, dakle, restriktivne mere. Da, kada govorimo o tekstu rezolucije, o nacrtu, da li biste rekli da se sve poslaničke grupe u Evropskom parlamentu slažu u kontekstu ovih mera? Mislim da je juče bila velika većina za taj tekst i više nema daljih izmena i dopuna. Ja jednostavno ne očekujem da bude nešto puno glasova protiv. Obično, kada se glasa o nekom izveštaju o Srbiji, vidimo kakva je većina, koliko glasa za, koliko glasa protiv. I ja očekujem, što se tiče ove rezolucije, sličan rezultat glasova, ali naravno teško je predvidjeti to. Da, i samo da pojasnimo još dva stava iz nacrta u koji smo imali uvid. Da li u njemu stoji da Srbija treba da izruči Milana Radojičića institucijama na Kosovu?
Da. To bi bio jedan od zahteva. Dakle, u vezi sa državljanima Kosova, kosovske institucije su za njih nadležne, odnosno za istragu protiv njih, i to je jedan od zahteva u rezoluciji. I to jasno vam je da je to problem za Srbiju koja nije priznala Kosovo. I nije od nje ni traženo da ga prizna na eksplicitan način. Ne, ali naravno Srbija je delom pristala i Sever je delom integrisan u kosovske institucije. Ovde govorimo o pravosuđu i sve dok, odnosno dok se kosovski Srbi nisu, dok nisu napustili te institucije, bili su deo tih institucija. Ja zaista želim da se vratimo na tu situaciju gde su Srbi bili deo integrisani u te institucije, tako da očekujemo od Beograda i Srba na severu da se vrate, dakle, na to staro. Da. I sad, koji su dometi ove rezolucije kada govorimo o evropskim institucijama, kada govorimo o Evropskoj komisiji, o Evropskom savetu, pa i zemljama članicama? Dakle, hajde ovako da vas pitam. Da li zemlje članice podržavaju svoje poslanike u Evropskom parlamentu u ovim stavovima? Da budem iskrena, to je bio veliki šok. Dakle, posle tih dešavanja napada 24. septembra i mnoge države članice su bile ekstremno zabrinute. Imajući u vidu da ima puno sukoba i brutalnih ratova širom sveta, i zaista nam ne treba još jedna destabilizacija u našem komšiluku, odmah pored Evropske unije. Samim tim je u našem interesu i mi pozivamo Srbiju i srpsko rukovodstvo da se pozabavi sa time, jer je to u domenu njene odgovornosti, kako bi smo mi svi zajedno stremili evrointegracijama, a ne da dođe do destabilizacije susedstva, kako ne bi bilo podrške kriminalnim grupama u susednim zemljama, sad da su priznate ili ne. Mi smatramo da sever Kosova mora da postane mirno mesto za život. Samim tim, mnoge države članice smatraju da se ovo ne može nastaviti. Moramo da pronađemo rešenje. Moramo da vidimo kako ćemo se odnositi sa Srbijom u bliskoj budućnosti. Ono što ste rekli na početku, jednostavno strpljenje je postepeno nestalo i mogu da zamislim da bi mnoge države članice podržale ovu rezoluciju. Koliko znam iz komisije, komisija priprema te restriktivne mere za slučaj da ne dođe do potpune saradnje sa strane Srbije u vezi sa istragom. Komisija zna da u nekom trenutku mora da reaguje. Da. Do sada su bili prilično tolerantni i komisija mora da prizna da taj način saradnje zaista na kraju nije funkcionisao. I sad kada govorimo o, kako da kažem, koracima između usvajanja rezolucije i primene mera ili posledica koje bi mogle da nastupe, suštinski od kosovskih institucija koje sprovode istragu zavisi rok, ako ja dobro razumem, u kome će se istraga završiti i odlučiti da li Srbija sarađuje ili ne. Ja sad ne znam baš sve tančine, ali jeste zamisao da oni počinioci, dakle,
koji su pod istragom, da oni moraju da budu izručeni kosovskim institucijama. I ja bih rekla, kao što sam već to naglasila, da je sever Kosova deo Kosova. I nadamo se da dakle, da to što su Srbi na severu napustili institucije, da to neće biti konačna posledica i nadam se da će se uskoro vratiti. Naravno, bit će i sudija sa severa Kosova koji će se baviti tim predmetima, tim slučajevima. Na kraju, jednostavno, moramo da odemo korak dalje u tom redosledu kod vođenja dijaloga i postizanja Ohridskog sporazuma, da bismo na kraju postigli ipak neki bolji ishod poslednjih meseci. Eto, to je između ostalog i cilj rezolucije. Dobro. Samo imam sad jedno, treba mi jedno pojašnjenje u kontekstu te istrage koju kosovske institucije treba da sprovode. Da li ova rezolucija, da li ona znači da vi imate potpuno poverenje u institucije Kosova kada je reč o ovoj istrazi, jer tražite i izručenje Radojičića Kosovu, uprkos tome što na Kosovu postoji narativ i od premijera Kurtija i ministara u vladi i predsednice Osmani da je reč o pokušaju Srbije da izazove rat i da anektira, da izvrši aneksiju severa Kosova. Dakle, to je ključni narativ koji dobijamo odande. Dakle, već unapred je Srbija umešana iz njihove vizure. Ja ne bih ništa nagađala i prejudicirala. Iskreno, ja ne delim takvu konstataciju. I znate i da je EULEX na terenu kao i KFOR. I mislim da je važno reći da su, da su oni vrlo kredibilni međunarodni partneri koji će sve to pratiti i naravno podržati te istrage, i to se pominje u našoj rezoluciji. Generalno gledano, ja verujem kosovskim institucijama. Ja verujem da je njima u interesu da se sve to rasvetli. Međutim, to sve ne sme biti politizovano i zato se slažem da imamo brojne međunarodne partnere na terenu koji takođe učestvuju u svemu tome. Kažete da verujete kosovskim institucijama. Da li verujete institucijama Srbije? Šta da kažem? Da li verujem institucijama? Mislim da ima i dalje nekih institucija koje imaju volju da dakle, da se donese neka nezavisna presuda. Ipak mnoge institucije su pod kontrolom rukovodstva i to nije nikakva tajna, to svi znaju. Da ako postoji politička volja rukovodstva, onda ćemo imati dobru saradnju i sa strane institucija i nadamo se, dakle, da će se izneti određene činjenice i steći puna slika onome što se dešavalo. Ako ne postoji politička volja rukovodstva, onda mislim ni da institucije mogu da nam daju punu sliku stvari. I da se vratim na odnos prema rukovodstvu prema Srbije. Rekli ste da je strpljenje na izmaku. Malo je zbunjujuće sad sve ovo. Kada čitam ovaj tekst rezolucije, on je jako oštar. Međutim, do pre nekoliko meseci predsjednik Vučić je bio lider regiona, najvažniji čovek koji isporučuje ono što je obećao. On je bio shvaćen kao partner, ključni partner Zapada. Da li ovaj tekst znači otvoreni otklon od njega ili ne?
Kao što znate, mnogi u Evropskom parlamentu nisu bili pobornici tog entuzijazma i euforije u vezi sa onim što je gospodin Vučić isporučio i ono što sam čula od država članica, sada mnogi šefovi država nisu baš ubeđeni da će Vučić ispuniti odnosno neka rešenja za probleme gde nam je potrebno, dakle, to. Evropski parlament je uvek imao mnogo kritički stav prema rukovodstvu Srbiji i predsedniku Vučiću i to nije tajna. To ne važi samo za zelene u parlamentu, već važi za većinu mojih kolega ovde. E sad, da li će Savet kao takav i svih 27 država članica se složiti s tim, ja to ne znam, ali kao što sam opet već rekla, mislim da je većina shvatila da će biti teško posle 24. septembra i tih događaja da se nastavi po starom. Što znači tačno šta? Od Vučića očekujete da sarađuje, iako imate potpuno nepoverenje prema njemu? Ja se još uvek nadam da postoji politički interes da se nastavi saradnja. Samo je Nemačka bila angažovana u direktnim stranim investicijama koje su dovele do 800.000 radnih mesta u Srbiji. Dakle, to nije samo ekonomski faktor, već postoji politički faktor. Lako se može zamisliti šta bi se desilo ukoliko te kompanije ne bi bile u Srbiji, već u nekim drugim zemljama. Takve stvari ja bih imala u vidu kao da sam ja državnik. Ne donosi Kina radna mesta, oni prave infrastrukturu za skupe kredite, Kina nudi ne znam baš tačno šta, ali ne nekakvu prosperitetnu budućnost za mladu generaciju u evropskoj Srbiji. Međutim, ukoliko odluka bude da Srbija ide sa Kinom i Rusijom, i to je u redu. Mi ne donosimo tu odluku. To je definitivno odluka koju treba Srbija da donese. Ali za sada ja još uvek imam nadu i utisak da rukovodstvo Srbije ima interes da toj zemlji da određenu orijentaciju u pravcu zapada. Da, ovde predstoje izbori u decembru, parlamentarni, beogradski, lokalni. Opozicija je uputila pisma, ja mislim da su ta pisma stigla i na Evropski parlament, o izbornim uslovima koji su dosta loši. Nevladine organizacije, ključne nevladine organizacije u zemlji traže od evropskih institucija da ne sklapa više sporazume sa predsednikom Vučićem. Da li za vas, kao evropsku parlamentarku, konačno političarku koja dolazi iz Nemačke, da li vidite alternativu unutar zemlje koja ne mora da bude Srpska napredna stranka? Zaista nije na meni kao strancu i poslaniku u Evropskom parlamentu da bilo šta govorim o tome šta je politička alternativa. Mislim da je to na glasačima u Srbiji, na građanima, na nevladinim organizacijama da stvore alternative ili da jednostavno vide šta srednjoročno mogu da naprave. To nije na meni da sad određujem kakve su alternative. To bi bilo mešanje. I ja se time ne bavim. Ali ono što je tačno, moramo da napravimo slobodne, pravične i transparentne uslove za izbore, da bude normalna kampanja, da ne bude napada na opozicione stranke. Moramo da stvorimo stranački pluralizam.
da se poštuju medijske slobode, da su ljudi bezbedni i da svi mogu da se kandiduju i da vode normalne izborne kampanje, da ljudi budu slobodni da govore, da nema više pritiska sa strane administracije, dakle, na nivou grada, na nivou lokala. I, dakle, da takva ponašanja, da sve to može da se reguliše, tako da imamo slobodne, pravične, transparentne izbore. I to je važno. Gospođo von Kramon, hvala što ste govorili za televiziju N1. Bila je ovo evroparlamentarka Viola von Kramon i emisija Iza vesti. Ostanite i dalje uz Novi dan. Prijatno.